I pozdrav svima, Nikola ovdje, nastavljamo preživljavanje i kao što sam vam obećao, ovu epizodu će snimiti moj brat i sad ću pustiti njemu da se predstavi. Ja sam Aleksa i danas ću snimati ja Minecraft, a moj brat Nikola će sedjeti pored mene. Pa u ovoj epizodi sam mislio da kopamo rudnik. Pošto smo našli uglja, pošto moj brat u prošloj epizodi našao uglja, sad ćemo da napravimo baklje i krampova nekoliko, da se ne bi vraćali posle kad počnemo da kopamo. I evo ovako, sad ćemo da napravimo to. I evo ja ću sad ovdje da osvetlim, da vidite kako smo počeli da kopamo taj rudnik. Evo. I sutra će, kao što je moj brat rekao, sutra će biti epizoda Skywarsa. To će snimati moj brat. Farm simulator, to će snimati naš najmlađi brat, ali to će na tamo da vidimo kasnije. Ovo je naša treća epizoda na kanalu. Ja zaboravim baktu da stavim na kanalu. I u ovoj epizodi sada ja planiram da završim ovaj rudnik. Da, kao što je Aleksa rekao, planira da završi rudnik, a već preksutra, najverovatnije ili možda već danas će izaći Jao ljudi, voda. Da, evo vidite voda. Će izaći, pa rekao sam je malo premore tu možda. Će izaći novi serijal preživljavanja, to neće biti na osnovu. Stavi baklju. Uspeo. Da. Znači, ajde pokušat ćemo. Ne, kopaj dole, kopaj ne dole. Pokušat ćemo Ne tu. da ispravimo ovaj rudnik, pošto nas je voda zadesila. Slučajno, moj brat je rekao da ne kopamo rudnik, ali eto, zeznuli smo se pa smo počeli da kopamo, evo, železne rude ili metala. Možda ćemo u sljedećoj epizodi da pravimo veću kuću i ići ćemo u potragu za dijamantima. Jao, kakvi su ovi zvuci, ljudi. Ja ću uključiti F3 da bi video na kom levelu se nalazim. Ja mislim da je sada na polju pao mrak, ali nema veze. Da, kao što se moj brat rekao, u sljedećoj epizodi ćemo da istražujemo pećinu. Evo uglja, odlično. Baš dosta uglja ima ovdje. Od ovog uglja dobijati level. Ne daj svaki UV level, ali po neki. Experience. Ubrzo ćemo snimati i League of Legends, LOL. To ćemo, igrat ćemo neku epizodu 1 na 1, ja protiv Alekse, ili igrat ćemo zajedno protiv drugih ljudi. Ne znam za 1 na 1, pošto imamo nekoliko profila, ali imamo jedan baš je jak, onako ima, ko se razume znači, ima bolje rune i jači heroja. Mislim, svaki heroj je jači na svoj način, ali taj ima baš puno, skoro svih heroji. I imamo nekoliko skinova, ljudi, na tom profilu. Ali skinovi nisu bitni. Ja sam skupljao i platio sam, verovali ili ne, tako reći, sada 2000. I pokajao sam se, ali nema veze. I to je ipak bila igrica koju sam ja voleo. A sada Minecraft.
sada Minecraft mi je jedno od omiljenih. Evo ga Temeljac. temeljac. I ja ću nastaviti ovdje napred da kopam. Zato što sam kad sam ja sam igrao nisam snimao. I lava je iznad. Da. Znači ovdje je kritično da se kopa, ali ja ću kopati zato što vrlo je moguće da nađemo dijamante ovdje. Skoro ništa nismo našli dok smo kopali ovaj rudnik. Metala smo malo našli. I nije nešto ovaj rudnik. Zamišljao sam da će biti bolji. Ovo evo lave. Malo da poginem. Vidi, vratit ćemo se, u stvari nećemo se vratiti, ajde da isrušimo ekran po ovdje što imam. Ovaj rudnik izgleda da ovdje ima neka pećina u kojoj teče lava. Evo crvenog kamena, ali pošto ja nemam iron pick ili kramp, kako već vi zovete to, nećemo moći da iskopemo železne rude. Sad ćemo se vratiti gore, samo da iskopamo ovaj, vratit ćemo se gore da napravim još neki kramp i da se vratim da kopam. Uzet ćemo, ja ću napraviti jedan metalni i nekoliko kamena, zato kopat ću s kamenima, a metalni ću koristiti samo za one rude koje ne može da se iskopaju kamenim krampom. Evo ga ovo ovdje. Možda ovaj rudnik stavimo i stepenicama da se lakše silazi i penje. Ali to nećemo sada, to ćemo kasnije. Kao što vidite ovdje je mrak. Samo da prespavamo. Evo ga. Sada ćemo napraviti šporet ili fojnes. Pećnicu. Ovdje ćemo staviti. I sad ćemo da ispečemo železnu rudu ili metala da bi napravili kramp i vratit ćemo se na kopanje. Da, evo moj brat mi sad kaže da napravim i mač, to sam zaboravio, a to je bitno. Može da nas napada neki zombi, a mi da nemamo mač i u stvari ajde od metala ću napraviti mač. Ovako. U Minecraftu bit će i tutoriali. To moj brat nije rekao, ali bit će. Ali neće sad, nego na tamo. Ljudi, sad ćemo samo da se opremimo za sljedeću epizodu. Sad ćemo samo da opremimo za rudnik, da nastavimo da kopamo, ali nećemo da kopamo više u ovoj epizodi. Sad ovako, ja planiram da u ovoj epizodi samo da napravim sada motiku i da zasadim nešto da zasadim baštu, pošto vidite kako stojimo sa hranom, mnogo loše i morat ćemo da proizvodimo hranu. Ja ću napolje da napravim baštu, evo ovdje negdje, pa ću posle da nabavim i vodu za ovdje. A u stvari ovako ćemo nekako. Sekund. Evo sad ćemo samo da posadimo ove žitarice i završit ćemo epizodu ovdje. Evo zemlje ovoga. Ovako posadili smo. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali. Pozdrav!